Da li zbog stvarne potrebe ili preteranih ambicija roditelja, privatni časovi postali su masovna pojava čak i u nižim razredima osnovne škole, pa neretko mališani ličnog profesora dobijaju već na početku školske godine. Ne idem u privatne časove, ali moji neki drugari idu. Idu na engleski, mislim, dosta njih ide. Neki idu, moje drugarice išle na privatne časove iz engleskog, da. Pošto su neki nastavnici stroži i ako njihovi roditelji, ako ne razumeju baš tu oblast, oni će da idu na privatne časove da bi im ti ljudi objasnili. Moje dete je osmo razred, sada nije išlo na privatne časove. Sada zbog neke njene sigurnosti planiramo možda matematiku. Novine i internet sajtovi puni su oglasa za privatne časove. Najčešća cena od 10 do 15 evra za dvočas. Možda zadnjih njih godina tu neku odgovornost prebacujemo. Da li roditelji tu odgovornost da su u stalnom vremenu, kada je vreme novac, kada svi nemaju vremena za sve, da eto, iznajmili smo učitelje, nastavnika za tu i tu oblast, ispunio sam nešto, kako on sad već ne radi ili radi dobro, a sve to utiče loše učenike zbog jednog razloga, zato što on zna da bude nepažljiv na času. Jer ono je dobro, ja ću ovo što sad čuti, ali meni će to objasniti već neko tamo drugi ili treći. I sem tim nekako kao da smo izgubili povjerenje u školstvo, što ne bi trebalo da bude. Najviše muke đacima zadaju matematika, fizika, hemija i strani jezici, pa se časovi najčešće uzimaju iz tih predmeta. Odgovornost je podeljena na više aktera, ali iz samog obrazovnog sistema i prirode i svrhe onog što obrazovni sistem treba da proizilazi da je jedan deo odgovornosti i odgovornost učesnika obrazovnog sistema. Zapravo odgovornost škola, odnosno nastavnika. I tu je situacija takva da bi trebalo da se učenje najčešće dešava u školama, uz obavezne domaće zadatke i neko dodatno malo vežbanje kod kuće. Očito da ovde postoji neki problem i propust. Stanje u društvu, naročito u kriznim vremenima, utiče i na obrazovni sistem i na odnos prema učenju. Svakako, deo odgovornosti je i na učenicima i roditeljima.